Znači mnogo dobro, jer čovjek nema vremena da se pregleda stalno, gužve su velike, odiš u dom zdravlja dole, dođu internisti, menjaju se stalno, jer čovjek obično treba više puta kod jednog istog da bude da bi mogao da prati istoriju bolesti. Ja već 20 godina pritisak imam i kontrolišem sebe, čak i privatno idem dole kod ove na kontrolu dole, ali ovo je mnogo, mnogo znači dobro i korisno je za ljude da vidi svoje zdravlje, da vidi šta treba da promeni lekove, da dopuni, da evo ja nisam bio 6-7 meseci na kontrolu, a imam recimo pritisak 20 godina, možda šta je znam, i onda mnogo znači ovo.